Za 2.250.000 dinara koliko je dobijeno za projekat unapređenja energetske efikasnosti javnih objekata u Novom Sadu i u Temerinu, nabavljene su dve termovizijske kamere, obučeno šestoro tehničara za njihovo korišćenje, snimljene dve zgrade i analizirani rezultati. Poznato je da je negde potrošnja javnih objekata kod nas u gradu od 160 do 190 kW na čas po metru kvadratnom, a u Evropskoj uniji je ispod 100. Znači skoro pa duplo i troše se ogromna sredstva, upravo se plati ta energija. Naš je cilj upravo da pripremimo izveštaje u nekoj bližoj budućnosti i da samim tim, da na osnovu tih izveštaja predvidimo šta treba uraditi, znači od izolacije, zamene prozora i slično, tako da bi mogli da potražimo neka sredstva, da li putem kredita, da li donatorske, neke konferencije, ali uglavnom to je neka priča koju mi planiramo u budućnosti da radimo. Sredstva za realizaciju ovog projekta grad Novi Sad obezbedio je na konkursu pokrajinskog sekretarijata za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu. Partneri su bili Temerin i Novosadska agencija za energetiku, a podršku je pružio i USAID preko projekta održivog lokalnog razvoja u Srbiji. Ovo jeste samo prvi korak, samo jedan u stvari u nizu koraka koji su neophodni da se urade na svim nivoima, ne samo na lokalnom, nego i na pokrajinskom i republičkom radi rešavanja problema koji postoji i za koji je i grad i agencija spremni da se uključe aktivno, kontinuirano, sistematično u njegovo rešavanje. Rezultati projekta doprinose uređenju energetske efikasnosti javnih objekata u Novom Sadu i Temerinu, stručnoj javnosti i svim drugim zainteresovanim građanima predstavljeni su u Kulturnom centru Novog Sada.